Sandra, da li si ti danas brineta Barbie? Ovo liči na Barbie kombinaciju roze? Pa možda malo, da. Da. Šta si desilo sa bundom koju si pomenula na ulazu kaput? Šalim se, ostavila sam u auto. Da, da ne nosim se s ovom bluzom i auto, to tako da. Liši ti se slava, kako se prostavlja slava u tvom domaćinstvu? Lepo, evo, kod kuće idem za par dana i jedva čekam da budem malo sa porodicom, iskreno. Sam ih se baš uželala. Da pomožeš mami oko priprema? Pomažem. Mama i Snaja i ja uvek ovako svake godine tradicionalno spremamo slavu zajedno. Jel ubiješ sarme? Pa ja neću da ubijem sarme, ali ja ću da spremam kolače. Da će kuma da pomoći? Kuma? Kuma će samo da jede. Da li si večeras slobodna za udvarače? Ja nemam vremena za udvarače, stvarno došla sam da se lepo provedem, da uveličam veselje Ljubi i Kaći i njihovom Alekseju. Tako da neću se dugo ni zadržavati zato što idem sutra radim i došla sam da se malo i ja provedem sa njima. Kaže Mila Milošević, evo mene prvi put sa devojkom. Joj, pa dobro, on mi to voleo, naravno, priželjkuje se svake godine od mene prosi i venčava. To je to. Storima i sinoć si ovde bila, znači yes. Tebe samo provod za provodom. Pa ne mogu samo da zaradim za ove proslave. Šalu na stranu, jesam, moj klavijaturista je ćerki slavio punoletstvo, tako da sam i sinoć bila ovde i večeras i sutra radim i super. Šta ćeš da pevaš večeras? O, vidjet ću, nisam razmišljala, ali verovatno ću nešto da otpevam. S obzirom da si čest gost na proslavama, da li možemo da očekujemo neku tvoju proslavu u tvojoj režiji? Pa kako da očekujete ljudi kad ja svake godine slavim rođendan, ja svake godine imam proslavu neku, tako da vidjet ćemo, Bože zdravlje biće i sledeće godine. Ovako nešto porodično? Pa javit ću ti kad bude bilo. Kada dođeš ovako na neka svadba, ajde oni su ti bliski prijatelji, kada te cimaju da pevaš, ajde pevaj, jel ti smeta, nasmeta neka? Pa ne, ja volim da ih ispoštujem jer verovatno je to tako zato što vole moje pevanje, evo Milan već okreće oči. Zato što vole moje pevanje, poštuju me, uvažavaju i stvarno mi je i zadovoljstvo da im pevam i da im ulepšam veselje. Stvarno mi nije nikad nije teško. Za novu godinu nastupaš sa Acom Lukasom, Mirom Škorić, se spremaš za taj novogodišnji nastup ili ja sam se spremila odavno, tako da ja sam outfit spremila i radim i preko dana dnevnu žurku i uveče i sutra dan, tako da bit će veselo. Neki odmor ili u planu? Za sada ne, ja bih najviše to na svetu volala, ali za sada ne.